Сину и Святому Духу, ныне и пресно, и во веки веков. Аминь. Священия и Боговешания проповедники, вехучители Господи, прияли си наслаждение благи Твои и упокоение. Труди вонје и смерть прияли си паче ся, како се плодија едине. Слављаје святија Твоја, Господи помилуј. Сјасове жисом Твојим, Господи, повелјеви земљиного различија, прозивати плоди на срдени храну, нашуји сјемени три отроки, да ни расушјава и вонје. Сласно питање се таќе показави, сам се благи цари и сјемена сија с различни плоди благослови, ни кушајши сјати, ако во славу Твоју чест. Свята Три Велика Иерарха, Василия Великаго Григория Богослова, Иоанна Златову Старго Сия, предложи Святой Храбове Памият, благочестивие вереспочеши Сия, подаже блаже, благокресивши Сия, пенсторошариши, Сияже ко спасение и брошение, вижи Твои благ, наслаждение. Молитвен пречистие, владишни наши Бородицы, присно Деви Мари, Святой Три Велика Иерарха, Василия Великаго Григория Богослова, Јован за тоста, и ми же и паме совершајни си сјати, Твојих вејако ти јеси благословљајај, и осјеќи сјати, ска је Боже наши, Тебе се усилајем, без началном Отцу, со единородним Твојим Сином, пресвјетим благим животворјашим, Твојим Духом ни њих присној увек, јако сјати јеси се грани ни присној увек и вјекова. Амин. Господи си Христа Боже наш, благослови хлеби и носи Духом Твојим сјати, се грани ни присној увек и вјекова. Амин. Господи си Христа Боже наш, благослови хлеби вино си Духом Твоим святим, всегда ни ги присно и увек и вјекова. У славу час света велика три иерарха, Василија Великог, Григорија Богослова, Јована Златоуста, а за здравје и напредак свих членова Српске радикалне странке, за здравје и напредак вас целого рода Српског, приносим ти си ја, Господи Боже, Јего же молитвама прими се шеде, жертву си у свој надневески жртвеник. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Sveti mučenici, ženove stradalče su naše i vjenčaše sja, molite sja ko Gospodu, pomilovati sja duša naša. Slaše i Hriste Bože, apostolom pohvalom, mučenikom radovanije, že propovjed Trojica jedino sušnaja. I sa jelikoj djeva im je vočevje, i rodi sina Emanuela, Boga žej čelovjeka. Ostvodim ja je moje Bože veličajuše djevo blažaje. Hristos među nama jeste i biće. Hristos među nama jeste i biće. Hristos među nama jeste i biće. Jeste i biće. Hristos među nama jeste i biće. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, molitva mi Svjati Trijerarho, milostive očisti množestva sogrešeni naši, i njenje i prisno i vo vijek i vjekova mi. Молитва ми Богородици милостиве очисти множества согрешени наши. Помилуй нас Боже по велици милости Твоје и по множеству шедро Твој очисти беззаконија наша. Svjetavu duha nas obra, isci zemše kreslo i lagolje. Blagosloven gradi vojim ja, Gospodnje, osana vovišnji. Pomiluj nas, Bože, po velici milosti Tvoje, molim Ti se usliši, pomiluj. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Još molim se ja,
Oblagovijenim i Hristoljubivim rodi naše. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Gospodi pomiluj, se za presvještenog episkopa naših Hrizostoma. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Se molimo za svoju braću i za sve pravoslavni hrišćane. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Se molimo za ove koji danas slave, za život, milost, mir, zdravlje i spasenje njihovo. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Jer si milostiv čovjek od obivoj i tebi slavu za svima, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek, ove vekova. Amin. Čestnješu, kerovi, slavnješu, besramljenije, Serafim, bez isenija Boga, slova rošću, sušću, borojstvu ti ja veličaj. Slava ti mi, Hriste Bože. Nada naša slava tebi. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu i nije i prisno i vojek i vjekov. Amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Oče blagoslovi. Hristos istiniti Bog naš, molitvem preči se svoje matere prepodobni, Bogu nas i Otaca našim molitvama. Svetka Trije Velika Jerarha, Vasilije Veliko, Grigorije, Bogoslovina na to ustan, i si sjeti da nas ponovi i spase, kao blavi čovjeku i ljudi, molitvom sveti Otaca naši Gospodi, sve Hrista Bože naš, Amin. Dobro, braći i sestri, čestitam Hrstu slavu, neka Bog i sveta Trije Jerarha, podane zdravlje, sreće, napretne, slovi i ljubavi našem narodu srcom. Da bude bolje svima, da bude sve sa srećem. Hvala. Zdravo.
Ajde, izvijek. Srećna da nam bude slava, daj Bože da slavimo dugo. Godina, lijeta, što bi rekao naš narod. Ajde. Sad ćemo svi staniti ovdje. Dobro, svi polako, polako. Dok uzmu svi žito pa. Znaš kako malo je. Da nam bude srećna slava. Da slavimo u slozi i zdravlje, veselju, dugo, dugo godina. Božu dan. Yeah.
Ja sam Prvoslav Babić, domaćin slave Srpske radikalne stranke, tri Raha, gradskog odbora Užica. Ja bih čestitao svima ostalim koji slave slavu našu, isto mislim kao domaćin slave gradskog odbora Užica. Imate poruku koju za vaše glasače i članove? Pa kako da ne, kako da ne. U svakom slučaju da glasaju za nas. Mislim da je to najbolja stranka do sada. Mislim, najpoštenija stranka. Mislim, to je suština priče. Znači, mi pošteno radimo. Znači, nikakve nema manifestacije, nikakve nema nekih stvari, da je neki radnji. Znači, sve čisto, načisto pošteno. I obavljamo tu slavu, redovnu slavu Srpske radikalne stranke, tri Raha, opet da naglasim, gradskog odbora Užica. Htjeli se da poželite zdrav život i tako možemo i to računati. Tako, svima želim sve najbolje, puno zdravlja, veselja. Dobro, ako smo, ova godina će nam biti malo kriza, ali dobro, Bože moj, postarat ćemo se da se i čupamo iz krize koliko možemo. E tako. Šefce, Ja domaćin slave Srpske radikalne stranke predajem slavu potpredsjedniku stranke gradskog odbora Siniši Antonijeviću i odborniku Srpske radikalne stranke grada Užica. I ja mu čestitam. Moćne, hvala lijepo i nadam se da za narednu godinu će se potruditi da bude to bolje i u jednoj atmosferi boljoj i složenijoj.